Lider Stranke slobode i pravde Dragan Đilas je izjavio da ukoliko se ne postignu odgovarajući izborni uslovi, postoji mogućnost da se organizuju protesti na ulicama. Koliko su građani spremni da opet protestuju, upitali smo politikologa Bobana Stojanovića. Tu su dve jako važne stvari. Jedna je šta se čeka sa protestima, jer ako sada pregovarate za nekakve izborne uslove, zar ne bi bilo super da vas podrži, na primjer, 30, 50 ili 100 hiljada građana na ulici, čime biste onda sigurno dobili neku vrstu leđa za sva ona zahteve koje želite. Svakako i ta najava protesta jeste praktično preostala jedina stvar koja opoziciji ostaje na raspolaganju. Na izbore sa unapred poznatim pobednikom nema smisla da izlazite, bojkot ste već iskoristili kao mehanizam, ukoliko niste uspeli ni sa njim ništa da obezbedite, onda zaista ovom narodu, a i opoziciji, preostaje samo da se na ulici izbori za nekakvu vrstu svojih sloboda i svojih prava. Drugo je sad pitanje da li su građani spremni na to i da li je opozicija spremna na to. Ja bih rekao da nisu ni jedni ni drugi, ali tvrdim da postoji jedna vrsta tinjajućeg nezadovoljstva kod građana i da je samo potreban jedan okidač koji će građana opet vratiti na ulicu. I ponavljam, da se pojavi samo onaj broj ljudi koji je bio krajem 2019. na protesti, odnosno 2018. na onim protestima kada je prebijen Borko Stefanović, to bi bio izuzetno snažan pritisak na vlast i dobrim delom i pritisak na međunarodne aktere. Zašto su građani prestali da izlaze na ulicu, mislim, nemoguće naravno održavati taj kontinuitet, ali građani neće protestovati zbog izbornih uslova, već će protestovati zbog neke ozbiljnije nepravde, nekakvog nasilja, kao što je tada, ko je mogao da pretpostavi da će krajem 2018. zato što je Borko Stefanović prebijen izaći desetine hiljada ljudi na ulicu, takvo nešto ponovo može animirati građane i motivisati ih da se bore za nekakva svoja politička prava. Dragan Đilas je izjavio i da je narod opozicija vlasti i da ni jedno istraživanje koje su radili ne daje SNS-u i SPS-u više od 50% glasova. On je objasnio da je svestan da nisu svi ljudi oduševljeni opozicionom ponudom, za šta su, kako kaže, krivi i sama opozicija sa svojim slabostima i greškama, ali i kampanja koja se protiv nje odvija već 9 godina od dolaska Vučića na vlast. Đilas je dodao i da nije od velike važnosti da li će opozicija izaći u jednoj ili više kolona, jer kako je objasnio, ljude ne zanimaju odnosi u opoziciji, već kako da se vrati normala u Srbiji. Komentarišući eventualni poziv opozicije da građani svoja politička prava traže na ulici, politikolog Boban Stojanović je rekao da u narodu tinja nezadovoljstvo i da bi neka krupnija situacija mogla biti okidač da se mnogi građani ponovo nađu na ulici, kao što se to desilo 2018. godine, kada je masovne proteste pokrenuo napad na Borka Stefanovića.